Ćao, danas imam jednu, evo da namestim kadar, danas imam jednu lepu i korisnu temu i veoma praktičnu i odlučila sam da napravim jedan set zapravo videa koji će biti jako praktični. Današnja tema je zapravo odgovor na pitanje kako da odbijem muškarca koji mi priđe, a možda mi se baš i ne sviđa. Možda mislite da je ovo nebitno. U smislu, šta me briga, ne sviđa mi se, koga boli dupe, kako ja njega da odbijem, odbit ću ga kako god hoću. Ali istina je, posebno za situacije kada pričamo o uživo kontaktu, kada muškarac koji nije možda nužno pijan ili drogiran, nego je prosto normalan muškarac koji ti je normalno prišao, ide ka tebi, iako nisi zainteresovana, sasvim je okej da saslušaš njegov start, njegovo otvaranje i da mu prosto sa zahvalnošću kažeš da nisi zainteresovana. Sad, zašto je ovo teško i bitno? Teško je zato što kao žene imamo strah, ukorenjen strah u našem telu, imamo traume iz prošlosti vezane za muškarce koji nam prilaze, a možda baš ne želimo da nam priđu, jer nam nisu privlačni ili mi ne želimo prosto ništa sa njima ili imamo dečka, ili nismo trenutno raspoložene. Prosto razan je set razloga zašto ja nisam trenutno možda otvorena da me i neko priđe, ali jako je bitno kako ću ja nekog odbiti, zato što kako ja tretiram muškarce danas, tako će muškarci tretirati mene. To je onda ako se bavimo bilo kakvom duhovnošću, bilo kakvim radom na sebi, bilo kakvim širenjem sopstvene svijesti, shvatit ćemo da kako mi zračimo, tako ćemo i privući. I samim tim kakav god on bio, kako god izgledao, ako je skupio hrabrost da ti možda u svetlosti belog dana ili možda prosto u bilo kom normalnom stanju priđe i normalno ti priđe, ne da te napada, da te dodiruje, ne da ti upada u prostor baš onako agresivno, nego normalno, ljudski, mnogo je lepo prosto ga pristojno odbiti. Ovo su neke banalne teme, ali danas nas bukvalno ne uče osnove ponašanja ljudskog i s obzirom da smo zatrovani mržnjom između polova i nekim očekivanjima i idejama kakva sam ja žena pa kakav će mi muškarac prići i svašta nešto tu ima gomila nekog taloga, unutrašnjih konflikta, trauma, bolova, međusobni između polova unutar nas, dosta je bitno obratiti pažnju na ovakve neke sitne situacije. Dakle, možeš stvarno opet da kažem da pomisliš nebitno je, ali je bitno. U jednom periodu mog života ja sam toliko grubo odbijala muškarce. Maltene bi im poslala poruku da su budale što su mi uopšte prišle. I sad šta to govori zapravo o meni? To meni zapravo govori da sam gruba, neprijatna, a na neki način sam jako čeznula za ljubavlju, a kad bi mi prišao neki koji ja mislim da nije taj, brže bolje bi ga što grublje odbila da slučajno ne bih hteo opet da mi priđe. Ja sam mislila se tako branim, ja sam mislila tako postavljam neke granice, a u stvari sam samo bila nepotrebno gruba. Ne možda glupa, ali gruba. Nekad kad vidimo da je osoba preko puta nas zaista nerazumna i probija na granice, mi možemo da nađemo opravdanje u grubosti. U smislu, ej čoveče, ne čuješ me, nisam zainteresovana, molim te. Ali sasvim je okej da za početak kažemo hvala što si prišao, hvala ti na hrabrosti, znam da je danas u društvu to teško. Ja nisam zainteresovana, imam dečka, sam u braku, bla bla bla, ali ti zaista hvala. Jer samo zamislite kolika je njemu hrabrost zapravo potrebna da u današnjem svetu priđe ženi koja je najčešće narogušena, žuri, ako nije baš neki koji baca sa nogu svojim izgledom, nije baš zainteresovana. Znači prosto mi u svakom muškarcu moramo primetiti i zavoleti hrabrost za najmanje trenutke njihove hrabrosti, da bi ikada mogli da očekujemo da će pred nas doći zaista hrabar muškarac koji će biti tu za nas u našim teškim situacijama. Znači, znate na šta stavljamo fokus, tu naša pažnja ide, tu ide naša energija, to kreiramo. Ako mi u toj situaciji umjesto stavimo fokus na to, nije mi zanimljiv, stalno mi prilaze muškarci koji mi se ne sviđaju, stavimo na fokus na to, wow, ima hrabrih muškaraca na ovom svetu i ja ću to da pohvalim ovom muškarcu naglas, ako prosto osjećam da imam prostor za to, a da on ne misli da ga muvaš, nego prosto da mu lepo kažeš, bravo, stvarno baš mi je drago da vidim da danas u svetu ima i hrabrih muškaraca.
ti zapravo podsvesno i svesno svoju energiju usmeravaš ka tome da vidi hrabrost u muškarcima. Samim tim tebi će onda dolaziti muškarci koji žele da budu hrabri, žele da vežbaju svoju hrabrost, muževnost, mogućnost da te zaštite, da učine da se ti osjećaš bezbedno kao žena i da onda kasnije zapravo kroz jedan normalan i prirodan tok zabavljanja ili upoznavanja uđete u zdravo, u normalan odnos, ne pod uticajem narkotika, alkohola ili već da hrlite u seksualne odnose samo da bi popunili neke rupe koje osjećate, nego zapravo kao dva ljudska bića koja grade odnos kao sa prijateljicama ili prijateljima, gradiš odnos s mesta, kako da kažem, zdravlja i stabilnosti. Sve je povezano. Nemoguće je izdvojiti tvoje ponašanje prema jednom muškarcu od tvog ponašanja prema svim muškarcima. Zato ja uvijek naglašavam rad na rani koja je nastala u odnosu sa našim rođenim ocem, biološkim ocem ili očinskom figurom koja je bila tu u našem odrastanju ili odsustvom iste, jer zapravo postoje duboka uverenja vezana za muškarce koje mi projektujemo na apsolutno sve. Posebno na one koji su nam, kako da kažem, možda ne nužno na brata ili na one koje posmatramo na neki način u nekoj drugoj ulozi od partnerske ili autoriteta, jer možda imaš mlađeg brata koji ti nije autoritet pa ne upada u tu kategoriju, ali svi muškarci koji nam ulaze u tu neku poziciju autoriteta, da li su to šefovi na poslu ili su profesori ili su otac ili su partneri, zapravo upadaju u taj snop naših dubokih uverenja vezana za muškarce. I onda samim tim bilo kog muškarca, bitno je kako tretiramo bilo kog muškarca, to je poenta priče, malo sam se spetala, ali razumeli ste poentu. Dakle, mnogo možeš o sebi da naučiš na temu toga, da osvestiš prosto sad u ovom trenutku, kada se setiš zadnji put kad ti neko prišao možda, koji je skupio snage da ti priđe, kako si se ti osjećala, kako si odgovorila i kako je zapravo taj susret završen. Da li je sa neprijatnošću, tvojom i njegovom, prijatnošću, zahvalnošću. Prosto to su neke stvari koje mnogo toga mogu da nam pokažu o nama pod jedan, jer kako uvek moramo da radimo na sebi, ne možemo na drugima. A samim tim, ako vidimo kako je nama, vidimo i kako smo u odnosu na druge ljude ili muškarce i potencijalne partnere. Dakle, jako praktična tema i naglasit ću još jednom, mnogo je lepo da jedni drugima damo pozitivan feedback na stvari koje su dobre. Mi smo svi jako navikli da dobijemo kritike i da samo dobijamo kritike i da ljudi samo primećuju ono što loše radimo, nikad ono što dobro radimo i to je jedna opšta bolest. Nije tvoja lična, ni moja, nego jedna kolektivna. I kada neko skupi hrabrost i uradi tako nešto koje je normalan, nije agresivan, baš je lepo imati mogućnost da kažeš svaka čast što si probio barijeru svog straha, ja nisam ta, ali ako tako nastaviš naći ćeš tu koju tražiš. I predivno je, zaista je predivno da u tako nekim nebitnim kontaktima sa ljudima koje ćemo vjerojatno zaboraviti zauvek, ostavimo trag ljudskosti pre svega. To više nije ni stvar sad muško-ženske dinamike, nego ljudskosti, saosjećanja, otvorenosti, razumevanja za težinu problema koje je u današnjem svijetu tražiti partnera, tražiti ljubav, tražiti nešto stvarno, iskonsko i duboko. Mislim, možda je tražio samo seks, ti to ne znaš, ali ako se ti postaviš kao čovek, on će dobiti isto jedan novi, zanimljivi input od žene koja ga nije vidjela za seksualnog predatora, nasilnika ili dosadnjakovića, nego ga je vidjela kao ljudsko biće koje traga za konekciju. A tu leži svoje isceljenje za koje mi tragamo, jer i mi zapravo smo samo žene koje želimo da budemo viđene kao ljudska bića koja tragaju za konekcijom koja je prirodna, koja nije sramotna, koja je predivna i koja je prosto zapravo najosnovnija potreba svakog ljudskog bića, svake naše ćelije. Tako da, jednostavna i mala poruka, ali je veoma efektna i ako se žalite stalno kako muškarci ne prilaze, prosto malo promenite mindset i promenite svoje osjećaje na temu toga
a kako bi se osjećala ti priđe neki koji ti se ne sviđa, kako bi uopšte završila s tom situacijom i otvori se zapravo, umjesto da se plašimo zapravo i da samo želimo da nam dolaze one stvari koje mi želimo da nam dođu u životu, u poslu, u partnerstvu. Skroz je okej da se otvorimo da nam nekad priđe nešto što mi možda ne želimo, ali možemo da kažemo, ok, hvala ti, ali ja sad nisam zainteresovana. I to je moć tih predivnih, svesnih i nežnih granica, a ne onih koje povređuju i ne onih koji vređaju. Znači, nisu sve granice zdrave i nežne granice. Neke granice su izgovor za bezobrazluk. Nemojte da budemo te žene koje kao postavljaju granice, u stvari reaguju iz traume i jako im je, prosto su grube. Mislim, skroz je okej da imamo taj proces rada na sebi, ali ako radimo na sebi, ako se posvećujemo ljubavi, saosećanju, ne na našu štetu, ne da se ti grčiš i da ti je pakao pa da mu kažeš ja, kako je lepo što si hrabar. Ako nemaš taj kapacitet, okej da to ne radiš, ali super je da znaš šta je zapravo lep i normalan, zdrav razgovor između dva pola. Jer danas zaista ne znamo šta je to i kako to izgleda. Eto, grlim vas puno i jedan jednostavan, zaista efektan video koji će nas samo vratiti tome da smo svi ljudi i da svi koji tragamo za ljubavlju smo skroz okej i da su i naše granice okej, naše trenutno stanje okej, ali je dobro da imamo smer ka kojem idemo i želju da iscelimo taj rat između polova, ne samo u našem braku ili partnerskom odnosu, nego generalno. Eto, grlim vas puno i uživajte u tome.